večeras je još jedan program u okviru Pirotskog leta. Zaista imamo zadovoljstvo da se predstavlja umetnički ansambal Bilički. Zaista hvala pre svega Fakultetu danskih umetnosti što nam je i omogućio da ovaj ansambal dođe ovde. Mi kao neki, dajde kažem, suorganizatori njihovog festivala u Temskoj sarađujemo još u prošle godine sa Fakultetom danskih umetnosti i evo sad se pružila prilika da dođe ansambal Bilički, tako da verujem da će naši sugrađani ovde biti zaista zadovoljni koncertom koji će večeras biti održan. Naravno, mi što se tiče Pirotskog leta nastavljamo dalje sa radom. 24. 5. već imamo ovde naredne predstave koje će biti za decu, imamo koncerte koje ćemo organizovati do kraja meseca, radionice, naravno Međunarodni folklorni festival i tako dalje. Do kraja Pirotskog leta zaista će biti još dosta interesantnih programa, pa pozivamo naše sugrađane neka prate kad su ti programi neka dođu da pogledaju.